da je danas kad snimamo Q&A posle toliko vreme. I hajde da počnemo s ovog prašanja. Znači, prvo to prašanje je Tiva Grebe Narodski je koja ti je najomiljena pesma. Znači, najomiljena pesma za svega mi je molitva. Naredno prašanje. Pozme Čengiz Rustemi i stajte se denara na čelo, i pusti pesna Triti Ovani i igraj. E sada ja nemam ovo da napravim, zašto mi je strah copyright da mi stane. Zato nema da možem. Naredno. Da, za vredo pozdravim. Pozdrav za Čengiz Rustemi, idemo naredno. Imaš li brat ili sestra, ako imaš pokaži genif i prozorce sa svog imaš pos... Evo ono razvijem na kraj sa vama. A brat ili sestra? Nijem. Naredno prašanje. Roki, od meni imaš golema potaška, sviga prašanje. Do da li će snimaš Minecraft? E, ja ga nemam Minecraft i ne znam kako se instalira. Ako znaš, prati mi link. Bilo kada da znam kako se instalira. Naredno prašanje. Otperi, da li da izgoriš do smrti ili da se zalediš do smrti? Pozdrav. Pozdrav do svih boj. Ni jedno ni drugo, ama ako moram da otperem, onda vtorosto. Dobro, idemo naredno. Naredno prašanje glasi. Što postignao vod 2017? Prašao bih. 2017 godinata koja se vrativ na snimanje beše i... Postignao golem uspeh na YouTube. Za mene. I 5 kilo školu, to postigno. Naredno. Da li će snimaš nekoja tvoja rutina i koga će biti to? Prašavam. Nekoja moja rutina sigurno će snimam. E sad, koga će biti to? Ne znam. Vije koga izakate, pišite mi u komentar pa će vidim. Naredno. Da li imaš ženska, ako imaš kako ti zavika, pozmi u live stream. Nemam ženska. Nemam. I pozdrav ovaj streamer, napravim ovaj streamer, sve ćete prema. Pozdrav do Marko Kocevski. Naredno to prašanje. Da li na live-ot možeš da kažeš my name is Jeff? Pozdrav do Amirieta Gaming. Ova ne je live, ali sve će kažem. My name is Jeff. Treba ništa se sviđe? Dobro, ništa ne se sviđe. Evo, naredno. Dobro prašanje. Naredno prašanje. Kad je za nova godina? Za nova godina, pa u soba je dočekav. Naredno to prašanje, vi want live stream, ovo ne je prašanje, ovo je deka saka live stream nekoj i sad nemam da pravim live stream za to, a za 500 subscriberi mislim deka će pravim, da, za 500 definitivno će pravim. Dobro, idemo na što je naredno prašanje. Da li će snimaš FIFA 16 ušte, pozme, pozdrav Dogan Gaming, FIFA 16, ako sakate će snimam. Imam možnost da snimim, ako sakate će snimim. Dobro, idemo na naredno. Znači naredno to prašanje je od prašavata najava za Q&A. Pošto neko odgovorim, sija će odgovorim na to je koliko vreme snimaš na JT. Znači na YouTube kanal ga imam 2015, mislim da 2015 ga imam. I sad se vratim na snimanje, toga i 2-3 videa snimim. I sija mi doježa obata za snimanje i da, idemo na naredno. Znači naredno zaprašanje od takih Team Destroyer to je Rocky General, evo prašanje, što čuvaš pod krajot od prašavnika? Sada će više. Od krajot da čuvam dvije fioke, jedno ovdje i jedno tamo. To je naredno prašanje. I naredno to i posljedno zaprašanje je da li misliš koga će poraznes, da li će biti najjak youtuber u Makedoniji? Ako imam podrška će biti. I ušte jedno prašanje od njega i to je... I da li će snimaš više koga će poraznes? Pa ako imam podrška kao sve što imam, naravno da će snimam. I to biše to za ovo video, ako bi se dopadno stavite like, share, subscribe, nije se gledame, možda u trenutku naredno video. Ćao!